Hvala. Što se tiče utakmice, dobili smo veoma važnu utakmicu posle tog nekog pada forme, posle tih nekih ispuštenih lakih utakmica, da kažem. Uspeli smo da tokom celog meča imamo kontrolu i da uspemo da zabeležimo pobjedu na kraju. Dobro, nismo dozvolili da se ponovi to drugo poluvreme kao na prošloj utakmici u Laktašima. Pravili smo te greške u napadu, ali smo uspeli odbranu da ih nadoknadimo, da ispravimo i da na kraju poentiramo u sledećem napadu.